Šta bi se dogodilo u Leskovcu kad bi se promenila vlast? Zdrava odluka. On je prvi čovek te sportske federacije. Gospodin Salim, inače doktor nauka, je vrlo ugledan čovek u Abu Dabiju i blizak šejku Muhamedu. Šejk Muhamed je čovek koji je finansirao Burić Dubaji, najvišu zgradu na svetu, od 828 metara, i ja mislim da će on biti gost Leskovca 1. maja kada budemo otvarali taj velelepni kompleks. Neću da idem iz grada i zemlje u kojoj živim. Ove godine završavamo vodosistem Barije i regionalnu sanitarnu deponiju Željkovac. Do kraja novog mandata izgradit ćemo fabriku za prečišćavanje otpadnih voda i primarni vodovod za naseljena mesta na severu opštine. Investiciju vrednu više od 20 miliona evra. Da li bi grad dobio bioskop? Sad da objasnim, mislim da sam na jednoj konferenciji objasnio i čak se izvinio našim prijateljima iz Emirata. Imali smo problema sa birokratijom našom državnom. Na skupštini ste objasnili. Da, na skupštini sam pričao o tome. Neću da mi govore da treba da se strpim i da moje vreme tek dolazi. I ukoliko neka od firmi građevinskih iz Leskovca zadovolji njihove kriterijume, gradit će. Tako da mi je uvek zadovoljstvo i na kraju krajeva jedan od uslova. Mislim, ja ne postavljam uslov investitorima, ali jedno onako mogu ja to provučem na fin način. Da li su garaže postale trend? Naravno, pa tek je to projekat, ovo o čemu malo pričam sa multipliciranim pozitivnim dejstvom. Šta dobija Leskovac? Samo da prvo pojasnim. Zakrpili su glavnu ulicu. Nešto toga smo već videli na Leskovačkim ulicama, na infrastrukturi. Investitori iz Ujedinjenih Arapskih Emirata zainteresovani su za 15 hektara zemljišta na Pašinoj česmi. Gradit će se 2 hotela, od kojih će jedan biti sa 5 zvezdica. Pre svega, objekti će biti namenjeni, tu će biti fudbalski tereni, ergele i mnogo šta o čemu smo već mnogo puta do sada pričali. Želim da imam gde kvalitetno da provodim slobodno vreme. Prva faza radova očekuje se da bude gotova 1. maja 2011. godine, druga faza radova 1. maja 2012. godine. U naredne 3 godine kompletan, znači ceo kompleks mora da bude gotov. Šta Leskovac i Leskovčani dobijaju ovim kompleksom? Da li će oni moći da posete to izletište? Na tih 15 hektara treba da nikne hotel visoke kategorije sa 5 zvezdica i još jedan hotel sa 3 zvezdice koji će primati fudbalere, naravno, i one sa 5 će biti namenjeno za one koji mogu to priuštiti sa dubokim džepom. Da li je to bila zdrava odluka? Počeci govore da je veoma vredan, da veoma mnogo radi za Leskovac i za Jablanički okrug, posebno kad je u pitanju novac, jer on sve razmišlja u razmeru novca, koliko će novac doći za ovaj projekat, koliko će za onaj, on je u fazi projekata. Da to ne radi bez lažne skromnosti i mislim da to građani primećuju i verovatno sam otuđi na toj vrsti. Činjenica da nije bio u prvim redovima partije koji danas pripada. Činjenica. I da je odskoro na političkoj sceni. Da li je, što znači, vladao iz senke? Da li je on bio taj koji je donosio odluke umjesto Tanja Živkovića i ostali tako stvarno? Nemam ambiciju da budem dobar u senke. Garancija je da će Leskovac koračati napred. Šta će od njegovih grandioznih planova biti ostvareno, ostaje da se vidi. Hoću da znam kuda vodi ovaj put mene i život moj. Više slobode čovjek ima kada deluje iz senke. Danas je, dakle, bila gospoda iz Emirata, uverio sam se u njihovu ozbiljnost i cenim da će to biti govorim o celom kompleksu, svakako 1. maj je deadline, nego o celom kompleksu, kažem, cenim da će biti ranije i cenim da će sigurno biti podignut
Taj građanin, malo pismeniji, obrazovaniji čovek, istog momenta ode kod čoveka sa kojim je on navodno razgovarao. Čovek kaže, ne, ja se sa njim nisam čuo posljednjih nedelju dana. Da li je to bila zdrava odluka? Ne verujte više praznim obećanjima.